Pozdrav društvo, imam za vas jedno lepo iznenađenje. Jedan specijalitet od kuvanih jaja. Kako da iskoristite kuvana jaja ili još bolje kako da vam budu ukusnija. Ja sam ovde spremila tri kuvana jaja i evo već sam počela. Odsečemo jedan deo mali da bi jaje moglo da nam stoji uspravno. Šta li će to biti? A onda odsečemo ne na pola, nego još malo pomerimo, evo recimo ovako, i odsečemo i ovaj deo. Ostavimo ga, bit će nam potreban kasnije, a žumance ćemo morati pažljivo, tu će vam pomoći vaša mama i tate, da istresemo u činiju jer ćemo ga iskoristiti. Sada, nakon što smo izdubili jaje i dobili žumanca, lepo ih izgnječimo, možete viljuškom, kašikicom ili čime vam bude zgodno, i pripremamo fil, odnosno punjenje za, neću da vam još otkrijem šta će biti na kraju, za naš specijalitet. Ovako, kada smo izgnječili žumanca, možemo da dodamo začine, koristit ćemo so, evo recimo ovako malo soli, još malo, i koristit ćemo biber. Tako, zabiberimo, promešamo, zatim uzimamo jednu kašiku pavlake, dve kašike. Odnosno kašičice pavlake, da će biti dovoljno. Može malo majoneza i onda divan ukus, ako ćemo od prilike, po ukusu koliko želite. Tako. E sad društvo, ko voli senf, u vrtiću ga jedemo sa viršlama, ko želi. Mi volimo, kod mene u porodici, i stavit ćemo malo senfa, evo ovako recimo, ne mnogo, tako da da lepu aromu. I sad sve to promešamo da se dobije jedna lepa masa. Zatim naš fil sipamo u kesu. Ja sam sipala malo više pavlake, pa je retko, vi slobodno manje. Napunimo kesu ili šprica ako imate. Mama će vam rado napuniti špric za kolače. Odsečemo makaza na vrh da bi smo mogli da napunimo ovom smesom jaje. Evo recimo ovako. To učinite sa svim jajima. Evo ga. Ovako. I ovdje nam je malo ređa smesa, pa ćemo ipak dodati malo sira, tako da bude gušća. Sljedeće, pripremite šargarepu koju ćete naravno uz pomoć roditelja iseći na kolutove i napraviti. Evo pogledajte koje oblike, još neću da vam otkrijem. Da li možete da pretpostavite ili vam možda već na nešto liči? Ako recimo uzmem jednu ovde stavim, opa, evo recimo ovako, jednu stavim ovde, da li na nešto liči? Pa onda uzmemo biber u zrnu pa stavimo na primjer ovde i ovde, a potom izaberem oblik šargarepice trouglast i stavim ovako. Hop, a onda uzmem jedan poklopac i ovako hop. Ćao društvo! Jedno lepo malo pilence. Tako je, vrlo je zabavno. Pokušajte i vi. Evo, još jedno pilence, hop, hop. Jedan kljunčić lepi. Evo ga.
I jedno šeširče koje ćemo, ajde ovo. Evo ga, hop, odlično. I ovaj treći, ajmo da mu stavimo prvo kljun. Pa ćemo lepo okice, hop, hop. Evo ga, vidite kako vas gleda. I kapica ovako jedna, hop. Viri iz jajeta. Možemo im staviti i njihove nogice. Ovako. I ovako. Evo, i ovom trećem. Tako. I da bi to sve izgledalo lepše, a i ukusnije da se jede sa salatom, jel tako? Mi ćemo ta pilenca ovako da aranžiramo na listovima salatice. Ta-na! Evo ga, društvo! To je specijalitet koji možete, recimo, za jedan uskršnji doručak da napravite sa svojim roditeljima, bakom, dekom, braćom ili sestrama. Imate jaje, ima tu i pavlake, i majoneza, imate i salaticu, mladi luk i zelenu salatu. Tako da će to da bude jedan odličan doručak. Ja vam želim prijatno i obavezno probajte!